Iskreno, Stefan Karić, prvi je gost kod Darka Tanasijevića za večera, sa on je odmah progovorio na temu njegovog odnosa sa Jovanom Ljubisavljević. Možda je malo bez veze ispao taj raskid jer je on nju čekao. Mogao i on raskinuti, ali se ipak pojavio na tom klipu. Ipak je fair ispala bolje ovako nego da je ušla u neku vezu s nekim. Nije joj bilo lako, imala je dosta napada ovde, nešto se desilo između nas i drago mi je da je sada srećna. Neverovatan osjećaj kad smo se videli odmah je bilo čudno. Ja sam njoj lajkovao neke slike pre. Našli smo zajednički jezik, ne moramo ni da pričamo, samo se pogledamo i razumemo. Bez njenog znanja odobrao sam i za svog para ove nedelje, ali se ni ona nije bunila, počeo Stefan. Što se Tomovića tiče, bez veze da sada govori kako ružno ono što je ona uradila, a on je prvi hteo isto. Kontradiktoran mi je, zato nisam ceo njih odnos gledao kao na nešto važno. Mislim da to nije bilo pravo kako je on pričao. On je sad sa Teodorom i verovatno priča sad njoj kako bez veze, da bi se njoj dokazao. I dalje sam nesiguran u naše prijateljstvo, sumnjam i dalje, ne mogu da kažem. Neki njegovi postupci za stolom baš sa Jovanom čeka sad moju reakciju. Možda je sa moje strane osetila nešto iskrenije i lepše, postoji sujeta kod njega, rekao je Karić.